Prvo sam dobio mail. Stiglo nešto od Google. Šta meni šalje Google? What the fuck može meni Google da pošalje? Da li sam dobio play button? Aha. Inače, zablokirat ću ovo da mi ne dolazite na kućnu adresu! Ništa, ajmo u kola. Ajde, idemo da vidimo šta smo dobili to od Google-a. Najjače, meni je juče trebao da stignem taj paket, ali su promašili adresu. Ništa. Palimo kola. Cold start. Ne čuje se to ništa na klipu. Bez veze. Možda da pojačamo. Ajmo ljudi po paket. Meline. Uzeo sam paket. Nije play button 100%. Jedino ako ima neki bolji play button. Ali, evo ga ovdje. Mali je paket. Ali je baš težak. Vidimo šta je unutra, ljudi. Napokon smo stigli kući i sada ćemo da vidimo šta je u ovom paketu, ljudi. Težak je, ali sad ćemo da vidimo šta je u njemu. Evo nam ga paket. Ajde da vidimo šta nam je Google poslao. Jako zanimljivo. Da imamo šta ima unutra. Težak je paket. Znači ima vratno dosta stvari unutra. Kako se ovo otvara, brate? Op, evo ga. What the fuck? Okej. Ima šta smo dobili? Prvu stvar. What the fuck? Ne seri! Ljudi, dobili smo YouTube Shorts kapu. What the fuck is? Recycled polyester unsustainable. Atlantis headwear. Ovo dobra neka marka. Pogledajte, ovo baš do ja izgleda. Evo, kako stoji? Holy shit, sad smo pravi youtuberi, brate. What the fuck je ovo? Dobio sam YouTube neki kurkilj. Kaže, congratulations on completing the vertical live boot camp. We've been so impressed by your incredible creativity and wanted to send you a little gift to reward you. Keep up incredible work, the YouTube team. Opa, bato. Znači, dobili smo sranje. Šta je ovo? Op, u kutiji. Ne vidimo šta je ovo. Ljudi, da li ste ikad vidjeli YouTube Shorts mag? Ne seri, bato. Odvratna je, ali je baš cool. YouTube je poslao. Imamo još stvari unutra, sad ćemo vidjeti. Ne mogu da verujem, ali ludaci su poslali Felix hranu za Merlina. Dve smo dobili. Dve Felix hrane za Merlina. Hvala Bogu. I YouTube da pošalje nešto Merlinu. What the fuck? Ovo je isto za Merlina, valjda. Urina nešto. Op, evo ga. Ljudi, pa poslali su Monster. Mora da se proba YouTube Shorts mag. Šta je ovo? Full Throttle Monster Zero Sugar. Da li YouTube stvarno pokušava da mi kaže da pazim na svoju liniju? Bato, reci. Moram da popijem Monster koji mi poslao YouTube. Dobar je. Ne seri! Ljudi! Pa celo pljeskavi! Malo je hladna. Ali gurmanska pljeskavica! Brate, kako je YouTube do jaja. Posle neko kaže TikTok bolji. Kad će TikTok da mi pošalje jednu pljeskavicu? Okej, dobra je gurmanska. Kinder za devojčice. Šta će mi Kinder jaje za devojčice? Poslali ste mi Kinder jaje za devojčice. Da imamo koja je igračka unutra. Da je ovo? Holy shit! YouTube igračka! Pa mislim ljudi, pravo da vam kažem, sviđa mi se moja YouTube Shorts šolja. Dobra je. Moju belu YouTube Shorts kapu, što je jako cool, sviđa mi se, kapa je jako cool. Ali najviše mi se sviđa što su mi doneli ovu gurmansku pljeskavicu, brate. Hvala YouTube-u na lepom paketu, hvala vama što ste gledali, lajkujte, subscribeujte. Inače, trebalo bi da dobijem još jedan paket i napravit ću video o tome. YouTube mi šalje neku ciglu, neku YouTube ciglu, ne znam šta je to, pa ćemo vidjeti. Hvala puno ljudi i vidimo se, ćao!